Evo, staću preko puta da ti bude lakše. Znaš kako, ne pada mi na pamet sad mi tu da dajemo sada njima savete kako treba da se ponašaju. Pogotovo Mensur koji smo upoznali itekako njegov karakter kroz njegove veze ovde i kakav je, mislim da Mensur se uopšte nije promenio, da radi na toj nekoj autosugestiji, to doći da vlada sobom, da, mislim da ga Milica, da, mislim, vidim, tu sam, pa vidim neke situacije čim on dečku uzme, na primjer, da renda krompir, a ona napravi scenu kao da ne zna kako i obostrano, da ne krivimo samo Milicu, to su obostrani neki nalivi nervoze i nečega. Mislim da... Mensura, da kažem, ajde, svi kažu ne prepoznajem. Nije da ga ne prepoznajem, samo se me čude neke njegove reakcije. Ultratolerantan ove sezone. Ultratolerantan, pritom na nekim stvarima ta njegova tolerancija, ako već hoće nekako da ako već hoće nekako da usmeri Milicu ili da uradi nešto, da je da neku sugestiju da se ne ponaša, to prelazi u tako Ivana svađu, u durenje, da to već, znači ja samo za stolom čujem njih, u kuhinji kada kuvaju, to je, evo, oko začina, stvarno, na primjer, glupost, Milicu bilo glupo sve mene da pita, sve, to su takve sitnice, Ivana, znači ja tu uglavnom provodim vreme, kuvam, pa i vidim i oni isto kuvaju, to je neverovatno, da čovek uzme krompir da redne i kaže ja hoću da izrendam, ona napravi scenu kao da je to, pa onda Milica ne ode po začin, on napravi scenu, to su takve gluposti, ona. Bolje oko toga da se svađamo. Ali ne, sad ću da ti objasnim. Tu se na tim sitnicama se vidi da malo pucate. Naš ljudi, prvo ovde, napeti smo, nervozni smo. Naravno da dolazi do svađa, do zamerke, do nečega. Ali kad ti toliko smetaju sitnice, znači imam nekad utisak da vam smeta nekad kako diše partner. Znaš, to je neverovatno. Mislim da kao što radiš na sebi, treba da radiš na vezi. Ja prvo im ne mislim loše, ako se vole, vole, ako se ne vole, njihova stvar. Samo komentarišemo klip, jer ovo Ivana svaki dan se viđaju ovakve scene. Da li je to ljubav, da li je ovako, onako, što kaže Mensur, ovde smo sve žive i nalazili opravdanja za psihopatske ljubavi, ovakve ljubavi, patološke, obsesivne, tako da ja verujem da je ovo neka vrsta, kako oni nazivaju ljubav, samo meni je ovo više neki linč i da se zarobljavaju. Mensur je bio u depresiji, nije mu bilo dobro, možda zbog drugih nekih razloga, ali verujem da jednim delom utiče i veza na njega. Tako da... Ne znam šta bih rekla, ja mogu da ti kažem da recimo mala Milica i tekako drčna, bezobrazna, ume da odgovori. Mislim da bi bila jako zanimljiva ovde kad bi uspjela da komentariše neke priče. Mensura već smo svi čuli i videli, ovo je za mene čisto gušenje. Hvala Matora, hajde Irmu da čujemo. Irme, dobar dan i tebi. Ja, onaj kod kada njih ovako poslan. A cirkus kokice, ba dobro, tebi je cirkus, pa evo. Biti cirkus na kraju, kako sam rekla. Naravno, što je meni, ja ovako Mensura redovno posmatram što se tiče to koliko on zapravo pokušava da pobjegne od ove sve situacije. Juče je iskomentarisala kada sam im posmatrala kako se svađa i kada je ušao u kuću, rekao vam, ona se kao zeza, šali se, u njoj sve ovo zajebancija. Ne, Mensura, ovo nije zajebancija, ti samo ne želiš da prihvatiš realnost, jer ja nekako mislim da ti ne želiš da potvrdiš ovim svim ljudima da su pravi. Da ne bude da su ovi ljudi svi u pravu i za sve što smo ti govorili, prva ja, koju si zamrzio zbog mojih komentara. Ne, ja nisam tebe nikad zamrzio. Ma jok, vidim ja kad tvoje dobacivanje i tako dalje. Samim tim, vrlo je jasno da vas dvoje se ne podnosite i da niste uopšte jedno za drugu. Prvo što je evidentna razlika u godinama i evidentno je to da nakon svake svađe malo ozbiljnije završite u seksu. To seksom rešavate. Kao što sam rekla, pojedini ovde nedostatak inteligencije nadomještavaju seksom. Vi ste u svoju svađu i nekom stabilnost nadomještujete tako. Vrlo je jasno da si ti na neki način mazohistični nastrojen, kao da uživaš, a ona je jedno sebično govno koje ne misli na tebe ni kada je hrana u pitanju, ni kada su cigarete u pitanju. Meni samo nije jasno dokad namjeravaš da trgaš sebe i da sam sebe kanališ sa ovom vezom, jer ti nisi ovo što sada predstavljaš. Nema to veze više sa svojim radom na sebi. Ovo više ima veze sa inatom, jer kad radiš na sebi, ti možeš da nastaviš da radiš na sebi i odvojeno od partnera. Ovo je više inat, a ne zapravo ono što si ti pričao i što ti se sve izdešavalo u prethodnoj vezi. Tako da vrlo je jasno da si i tekako kontradiktoran, a mene je jako probitna cijela ova priča, cijela situacija i ćemo ovaj put. Hvala Irma. Idemo dalje, Tara. Dobar dan, Ivana, dobar dan.